U toku je javna rasprava o nacrtu srednjoročnog plana grada Pirota za naredne 3 godine. Dokument je objavljen na oglasnoj tabli grada, ali i na sajtu pirot.rs. Na sajtu grada objavljen je i obrazac za podnošenje primedbi i predloga koje zainteresovani mogu da dostave na mail ledo@pirot.rs, poštom ili u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj do 25. februara. Srednjoročnim planom Pirota obuhvaćeno je nekoliko oblasti. Vodili smo se istom metodologijom kao kod izrade plana razvoja grada, znači unapređenje javne uprave, društvene delatnosti, infrastrukture zaštite životne sredine i privredni razvoj. Do 25. februara i sastanak sa zainteresovanim građanima u gradskoj upravi najavljuje Đošićeva. Dodaje, pri izradi dokumenta koji je rađen sa Regionalnom razvojnom agencijom Jug, a s ciljem što veće transparentnosti, konsultovani su i stručnjaci iz podgrupa u kojima su predstavnici javnog i privrednog sektora, ali i nevladinih organizacija. Ovo je drugi srednjoročni plan Pirota. Radi se uz revidiranje prethodnog koji je usvojen prošle godine. Oni se radi na godišnjem nivou, bez obzira što se radi na 3 godine, radi se po sistemu 2+1, znači revidiraju se postojeće 2 godine i donosi projekcija za narednu godinu. Reći ću da je on u potpunosti uskladen sa budžetom grada Pirota, znači ono što će se budžetski realizovati u 2023. godini je i sadržano u srednjoročnom planu. Naravno, tu postoje neke manje odstupanje u smislu ukoliko bude rebalansa budžeta ili ukoliko imamo neka dodatne izvore finansiranja u vidu novih projekata, znači ove ćemo aktivnosti naknadno sagledati. Pirot je prvi u Srbiji sa ovakvim dokumentom izrađenim u skladu sa Zakonom o planskom sistemu i predviđenom pravnom metodologijom. To je prepoznato i u Republičkom sekretarijatu za javne politike, iz kog Pirot ističu i kao primer dobre prakse. Osnova izrade srednjoročnih planova je plan razvoja Pirota do 2027. koji je usvojen pre 2 godine.